Mi smo sve te treninge koje smo planirali odradili do danas. Hladno jeste bilo, imali smo sreću da za razliku od velikog dela države ovdje ne bude snega, tako da smo imali uslove koji su sasvim zadovoljavajući za ovaj period godine i za za zimske pripreme. Obično to bude problema, ali suvo je, dobro je i radimo, za sad smo odradili bukvalno svaki trening koji smo zacrtali. Evo 15. dan danas, treća nedjelja je počela rada. Imamo dosta problema. Ja sam rekao na onoj prvom okupljanju da se nadam i bi imao sam tako neku viziju da ćemo već posle 7-8 dana imati neku jasniju sliku oko tog igračkog kadra i tih stvari. Međutim, ne ide to baš tako kako smo mi zamislili iz objektivnih razloga. Iz razloga što dosta igrača koji smo kontaktirali, s kojima smo i dalje negde u kontaktu, imaju i obično to tako, imaju neku želju da odu dalje, odnosno da odu pre svega negde u neki inostrani klub, a posle toga dolazi do super prve lige i onda tek objektivno, s obzirom na situaciju da smo mi rang koji jesmo, dolazi do toga da neko dođe u rang takmičenja. Tako da ne idu stvari baš onako kako smo zamislili, u tom smislu da probamo da nadoknadimo odlazak nekih igrača koji su za nas bili bitni, koji su minutažom i učinkom bili bitni u prvom delu. Trenutno je to tako, imamo još 4 dana. Radi se stvarno, zove se, kontakti su non stop, a nadam se da ćemo uspjeti na tom planu nešto da napravimo, da bude kvalitetno pre svega, zato što sam ja od prvog dana priprema i prvog dana tog prelaznog roka insistirao da ne dovodimo čisto da bi dovodili, da ne dovodimo da popunimo broj, nego da probamo da dovedemo pre svega zdrave i stabilne ličnosti, posle toga i kvalitetni igrači. Pa veći je problem što su ovi igrači otišli. Ja sam negde i rekao onima da objektivno mi teško možemo naći igrača ovog kvaliteta. I onda negde kad smo pričali ovde na samom završetku sezone, i jasan je bio plan, i to sam rekao i ljudima u klubu, i svi su znali da nam je najveće pojačanje i najveći kvalitet nam može biti da zadržimo igrački kadar. Međutim, mi to nažalost nismo uspeli iz ovih ili onih razloga. Neki igrači su iskoristili neki dogovor, neki su iskoristili situaciju da nisu pod ugovorom, odnosno da su proveli određeni period u klubu, tako da su mogli da promene sredinu. Neki igrači su nezadovoljni bili svojim statusom, i to mogu da shvatim, koji su imali manju minutažu napustili, mi smo na neke, nismo računali, tako da kad se sve to sklopi, ostali smo bez dosta igrača, a ja sam, kažem vam, želeo samo da zadržim taj igrački kadar, možda i jednu, dve promjene da napravim, i bio sam siguran da ćemo mi, ako se to tako desi, biti ono što sam mislio, i ne mislio, mislim i dalje, igrački najjači u ovom rangu takmičenja. Međutim, kažem vam, neki igrači su odlučili da promene sredinu, klub nije imao tu neki mehanizam da ih zadrži, i onda se desilo to što se desilo. Nije lako dovesti, ja opet pričam, nije lako dovesti ni na ovaj superligaški nivo pravog igrača. Evo, gledajte koliko, eto, direktno Partizan možda da li napravi jedan ili dva transfera ove zime. Objektivno, sad da kažete, svi, znači, lete ljudi, hoće da dođu tamo, ali sad je veliko pitanje, ne kažem da mora da bude to da su ti igrači otišli, da ćemo im biti slabiji ili bolji, ali sigurno da ćemo imati neki kvalitet više na nekoj drugoj strani. Ne bi se ja tu previše opterećivo tim stvarima, niti bi se vezivo, neki su... Niti je tvoja stvar. Pa dobro, da, nego hoću da vam kažem direktno što se tiče terena i ovog igrača. Siguran sam da ti momci koji su sad došli da će doprineti, koji meri, da li on došao iz nekog ranga koji je možda ispod, pa ne mora da znači da neće dati veći doprinos od nekog igrača koji je bio ovde, a po imenu je, zove se tako i tako, a nisu dali neki određeni doprinos. Tako da ne moramo se striktno vezivati za imene pa reći ako je otišao taj i taj, mi smo sad mnogo slabiji. Ne mora da znači da je tako. Kažem vam, svi zajedno probamo da nadoknadimo to što, eto, trenutno po nekoj toj, kažem vam, sportskog direktora nema, ali
opet i da ga imamo, ne bi bila garancija da će on dovesti, ne znam, bog zna kakve igrače. Ali bi se bar bavio bi se time. Pa dobro, to jeste, ali eto, negde pokušavamo stvarno u nekom delu da to sve zajedno uradimo i nadoknadimo i eto, nadam se, ne treba nama mnogo, nama treba momenat da imamo malog ovog Ćirkovića, za koga, eto, kaže Zradniškog, da će opet biti s nama. Jedan, dva igrače, sad kažem, opet smo se nadali da će kraj prelaznog roka doneti tu negde da su ti igrači već negde u cajtnotu s vremenom, pa da ćemo mi odreagovati i naći nekog... Dobro, ali...